Maksunu, maksunu. Na, nas ima šest, javlije ću uzeti termin. Da. On mora da čistesku gočestu, razumiješ? Yeah.
Voliš? Thank you.
Franko su ovo je sve jedan je evo je ovo super je sada ne mogu jedan je jedan je on da da smo završili to Da. Koga bi otrinula?